Šta se ono još rekao bio? A to je zapravo da. Ali samopouzdanje koje je nezavisno od Boga, to je oholost, to je prisvajanje nečega što si dobio sebi. Mi možemo da kažemo neko je uspešan, neko je sposoban, ili sve to stoji, ali pamet nisi izmislio sam. Dobio si dobio si pamet. Imaš mogućnost da blagodariš Bogu što si tu pamet dobio i da sa strahom da je ne zloupotrebiš, moliš se Bogu da ti On pomogne da to što činiš bude u njegovu slavu i na korist bližnjih, a onda će, da kažemo i to, u krajnjoj rezultanti to biti i tvoja najveća korist i dobit. Zato što nema veće koristi dobiti od radosti. Ti kad činiš nešto kao uzdarje Bogu, dakle činiš u slavu Božju, i nisi unapred odredio kakav ti hoćeš da bude rezultat, nego si spreman da prihvatiš volju Božju, osjećaš radost i mir i imaš smirenje. I to je u stvari istinsko i pravo bogatstvo. To je ono što ne može da se oduzme od tebe. A možeš da svojim sposobnostima stekneš šta hoćeš, firme, palate, jedno, drugo, treće, i paralelno s tim što budeš više sticao da imaš veću agoniju, veći nemir, veće frustracije. I šta si ti onda dobio? U stvari je najbogatiji onaj koji ima mir. Da ne kažem da najbogatiji onaj kojeme najmanje treba. To je sad druga tema. Znači treba svoditi svoje potrebe na što je manje moguće. O mogućnosti uticanja društva, Republičke radiodifuzne agencije, ali i njegovog prosveštenstva na TV emitere u vezi programskih sadržaja koje unižavaju dostojanstvo čoveka, njegovo prosveštenstvo je rekao: Pa naravno da je to, ajde da se ispovedimo ovako javno, za mene krst da sam uopšte u takvoj poziciji. Kad kažem krst, podrazumeva se da je za nekoga ko se opredelio za životni put za koji sam se opredelio, jednostavnije da bude to što jeste na uobičajenom mestu na kojem jeste. To je jedno. I ja imam neprestano tu dilemu kakva je moja uloga i da li sam izgubio vreme ili nisam izgubio vreme na tom mestu na kojem se nalazim. To je drugo. Treće, to je jedna institucija koja je državna institucija, ima svoje zakone i pravila, i sada ono što ja mislim da je moja uloga, to je da u okvirima tih mogućnosti učinim koliko ja mogu. Da li ja činim koliko mogu ili ne, to je drugo pitanje. U svakom slučaju moja uloga nije takva da ja mogu bilo kome da kažem uradi ovo ili uradi ono, jer postoji zakon koji iza mene stoji i koji daje nekakav mali prostor i jasno definiše šta je uloga tog saveta koji čine 9 ljudi od kojih sam jedan ja. Hoću da kažem da su tu veoma male mogućnosti, veoma male mogućnosti. To samo Bog može da proceni da li te neke male mikromogućnosti koje ja imam iskorištavam na pravi način, u smislu da nisam izgubio vreme. Ako ga ja nisam izgubio, da onda to možda, ako Bog hoće, se reflektuje na neki širi plan. Ali u svakom slučaju osnovno je pitanje i na ovom planu kao i na svakom drugom, da sve negativne pojave, počevši od naše neposredne blizine, pa onda i društvene, svaki pad, svaki promašaj našeg bližnjeg ili društva mora da bude za svesnog, probuđenog duhovnog čoveka podsticaj da on bude bolji i maksimalno čini na mjestu na kojem jeste sve što može u skladu sa svojom prirodom, a to znači onda u skladu sa voljom Božjom. Mislim, vi ste sada recimo slušali u posljednje vreme vezano za bivšeg vladiku Artemija, pa ne znam, razne druge stvari. Koliko god s jedne strane to jeste, da kažemo, tehnička stvar, s druge strane mora da te boli kao hrišćanina nešto što je problem bilo kog čoveka, ne samo iz zajednice crkve, nego čoveka uopšte. Kao s druge strane, što mora da se potrudiš, da se raduješ bilo kom uzrastanju i uspehu.
bilo čijem, a naročito uspeh onoga koji je tu bližnji pored nas. Naravno da je to vrlo veliki problem i da mi po pravilu pokušavamo svi da rešavamo opšte teme i opšte probleme. I ovde sabrani, ali i na drugom mestu, mi ćemo često raspravljati o kosmičkim problemima, o globalnim problemima, o raznim strujanjima, filozofskim, kulturnim, o zaverama ovih i onih. Što sve možda bude, ja ne ulazim uopšte u to da li to jeste ili nije. Međutim, tu može da dođe do zamke da ono što ja mogu da učinim zbog te brige o onome što ne mogu da učinim, ne učinim i ono što sam mogao. Znači, mora svako da se trudi da bude bolji. Majka od jednoga moga prijatelja, mogu da kažem od vladike Fotija, često kad on dođe kod nje pa mu kaže, oslovljava ga civilnim imenom, a sad počela i novim, kaže Rade, budi bolji. Kad se nešto šale izmota, on je pecka, onda ona mu uvek kao prekori ga. Znači, to da budemo bolji, ali da budemo bolji ne da postanemo dobri ljudi, da nam to bude cilj, nego da budemo bolji u Hristu, bolji na putu Hristovom. Zato što i bilo koja vrlina, bilo koje dobro koje imamo, koje je nezavisno od Hrista, u stvari može da bude dar, nedar, tako da kažem. Pa zato što kad si u Hristu ti imaš smirenje. Ovo smirenje o kojem govorimo, znači mi možemo da činimo neku vrlinu i da se njom preuznosimo i da to činimo zbog samopromocije, zbog reklame sopstvene. Ali ako je to vezano za Hrista i uzdanje Hristu, mi osjećamo što više činimo dobro, osjećamo veću potrebu da se to ne zna, ili da kažem i neka se zna, ali ne pripisujemo sebi, nego pripisujemo njegovom daru i njegove blagodati, njegove ljubavi. Ostajemo svesni da bez njega ne možemo ništa. Mislim, to je jedan paradoks, zato što ako tako razmišljamo, može da nam se ponekad prokrade pomisao da smo zaista ljudi bez samopouzdanja, da imamo jedan nihilistički odnos prema svetu, da smo manihejci, preziremo materiju, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. To bi bilo tako kada bi bio moguć život u večnosti bez Boga. Ne, nego mi afirmišemo sve što postoji, što vidimo, ali znamo da to ima afirmaciju i svoju vrednost jedino ako je u zajednici sa Bogom, zato što onda premošćuje smrt kao zapravo najvećeg našeg neprijatelja. Ovo su sada sve naravno reči koje izgovaramo, ili ja ih izgovaram, a vi nažalost slušate. Međutim, neophodno je da bismo shvatili, ili bolje reći doživjeli ponešto od ovoga što govorimo, da živimo molitvom, da se trudimo da čujemo reč Hristovu, da živimo pokajanjem, da se trudimo da služimo bližnjima. Jer ako mi mislimo da su to nekakve teorije i neka nova filosofija, neki novi pogled na svet, ali u nizu mnogih pogleda na svet, onda tu ništa nije novo. Zato i govorimo da je reč o životu u Hristu. To da se raduješ. I uopšte ne treba da nisam bitan ni ja, nije bitna crkva na kraju kraja. Kad kažem nije bitna crkva, nemoj da misliš ni o čemu, ali da misliš o Hristu i o tome da ti je Bog dao život kao mogućnost za večnost. A onda ćeš biti i u crkvi, živjeti istinskim duhom crkve, a onda će i srpski kulturni centar i svaki drugi centar postati zapravo jedan put koji vodi u tu realnost.